Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo naš jutarnji program. Naš naredni gost, gospodin Peca Jeremić, novinar. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Rešavamo najnovije stvari oko Draže Mihajlovića. Imamo najnovije informacije, čekaj, najsvežije, ali čekaj, nemamo sve dokaze, ali čekaj, možemo ajde, da nađemo dokaze. Evo, prošlo je od tada, to je bilo 46. kad je on streljan. Mi ništa više ne znamo ni danas, ni tada, gde je Draža streljan. Što se više piše o tome, a vidim da je ponovo to aktuelna tema, vraćamo se u krug, vrtimo se u krug. Manje se zna. Nemaju o čemu da pišu, oni nađu grob Draže Mihajlovića. Ja imam jednu zaista vrlo interesantnu priču koju nikada javno nisam govorio. Pokušavao sam malo da kontaktiram novinari Srpskog telegrafa, ali prosto sam stekao utisak da dubinski ne rade to kako bi trebalo da se radi. Ne, oni dobiju neke materijale i izgleda da i u tim tajnim dosjejima UDBA nema istine. Pa nema, naravno. To se sve vešto skrivalo i pokrivalo. A evo, s obzirom da... Mariću, ti znaš odlično Dragana Barjaktarevića, sećaš ga se kao novinar u Dugi, jeste. Malo javno zna da smo mi zajedno pravili, odnosno moja je bila to izdavačka firma, udruženje građana u to vreme, 1991. Radili smo list Srbija nekoliko brojeva. Ja sam se ponadao da ste vi dobili pare iz Australije, da su emigranti vam poslali milion. To je bio moj novac, ja sam bio izdavač te novine, izlazili smo nekoliko brojeva, bilo je jako teško opstati na tržištu i iz političkih razloga, ta novina nije odgovarala ni aktualnim vlastima u to vreme u Srbiji itd. Ali ono što je bilo interesantno iz tog perioda, pošto je Dragan voleo onako uz cigaretu i pićence da sedimo, da pričamo, mada ja nisam nikada bio neki pretrani ljubitelj alkohola, ali jednom prilikom mi je rekao, dok smo onako u pauzama pravili novine, on je bio urednik Srbije, pravio novine, ja sam više vodio taj menadžerski deo, i onda jednom trenutku mi je rekao, kaže, imamo jednu akciju da sprovedemo, kaže, ti bi mogao to da organizuješ, pa i da nađemo neke sponzore. Kažemo, čemu se radi? Kaže, ja znam gde je Dražin grob. I to vreme, maltene, nije se to vreme toliko niko ni bavio tom temom, mada je to bilo nešto u povoju, uopšte sve te priče o Dražinom grobu. I on mi kaže, imam informaciju, podatak je od visokog u to vreme oficira UDBA iz Bosne, koji je imao zadatak da tu noć obezbeđuje ceo Topčider. A obezbeđenje je trebalo da bude takvo da se ne sme ni ptica vazduhom maltene da preleti taj deo Topčidera. I po toj priči koju mu je taj oficir UDBA maltene na samrti ispričao Draganu Barjaktarević, a to se nadovezuje na ovu priču Samačića koju je spomenuo u Srpskom telegrafu, gde je spomenuo Dragana Barjaktarevića u tom kontekstu za Dražin grob. Kaže da je lično od Josipa Broza Slobodan Penezić Krcun dobio zadatak da lično ubije Dražu i da on lično ga skloni i da sakrije i da to bude neka njihova tajna dva, tri čoveka u ondašnjoj Jugoslaviji. I po toj istoj priči, Krcun, makoliko bi on žestoki politički protivnik i neprijatelj četnika i da se borio s njima tokom Drugog svjetskog rata. Mada je pija noć ulazio u zatvore i ljubio se s njima. Da, ali sad, ono što je najbitniji detalj te priče, da je Krcun lično ubio Dražu, da je lično morao da odradi taj posao, ali da je ipak odao mu priznanje kao Srbinu, nacionalisti, patrioti, hajduku ili kako već da to definišemo, i da je Draža sahranjen 100 metara u krug hajdučke česme u tom okruženju. Da je odabrao hajdučku česmu baš da mu da tu simboliku, iako ne sme da se zna gde je grob, ali da je on sahranjen u krugu 100 metara. Dragan Barjaktarević je u to vreme, to su baš bile specifične okolnosti, 1991. godina, on mi je tražio od mene da ja organizujem, da obezbedim finansijska sredstva, da obezbedimo ekipu i da se prekopa teren 100 metara u krug hajdučke česme i da je on je zaista bio potpuno ubeđen da su tu kosti i da je on tu zaista sahranjen. Po toj priči tog visokog oficira UDBA koga je lično Krcun zadužio da tu noć obezbeđuje Topčider. Jer taj oficir je u stvari provalio posle kad je saznao da je tu noć ubijen Draža, tek je shvatio zašto ni on nije znao zašto se moralo se obezbeđuje taj prostor. Međutim, pazite, to je 1991. godina, trebalo je vremena da se i uslova, drugi su to bili tehnički uslovi da se to obezbedi, početak rata raspada Jugoslavije i od toga naravno nismo uradili ništa i Dragan se ubrzo i razboleo i tako da smo mi... Izgubio sam kontakt s njim jer više novina nije izlazila. On je malo bio ljut na mene
kako to nismo uspeli da obezbedimo sredstva. On je naravno bio ubeđen, on je bio vrstan zaista novinar, kvalitetan i urednik. Međutim, ta novina nije uspela da prođe na tržištu zbog spleta raznih političkih okolnosti. Sredstava nije bilo dovoljno. Nismo, naravno. Ja nisam trčao po svetu i molio za pare kao neki drugi izdavači kasnije koji se pojavili u Beogradu i Srbiji. To Mare odlično zna. Pare iz inostranstva su stizale, naočito iz Amerike, ako je nešto protiv Srba bilo. Naravno, ja to sebi nisam mogao nikada. Znači, za list koji se zove Srbija nije bilo para. Jeste, naravno, za Srbiju nije moglo biti para. Ali evo, ja sam pre toga pomagao Uči Krstiću, čoveku koji je bio najbliži Krstinov saradnik, koji je hvatao Draža Mihajlovića i on mi ispričao da je Draža Mihajlović streljan Nadi Ciganili, da je kasnije prebačeno njegovo telo, da li u Lisiči potok, da li negde, ali da je on streljan u krugu zatvora Nadi Ciganili zajedno sa ostalim osuđenim na Dražinom procesu. Međutim, kad je Boris Tadić na nagovor Slobodana Homena, čiji je deda bio jedan od advokata Draže Mihajlovića, država otvorila sve arhive, sve dokumente. Oni su otišli i kopali, državna komisija je kopala na mestu gdje se govorilo da je streljan Draže Mihajlović na Adi Ciganuli. I to je bila poslednja osveta udbaša. Našli su pseće kosti. Da, pa... Znate šta, meni je ovdje bilo interesantno kad sam vidio u novinama da je Samardžić, koji je to vreme 90. i 91. uređivao poglede. I kad je spomenuo Dragana Barjaktarevića, ja sam godinama i decenijama unazad malo sam i sumnjao sve u tu priču, ali kad je Samardžić spomenuo Dragana Barjaktarevića, vidim da on ne zna ovaj drugi deo priče. Ja ne znam da li je u to vreme da Dragan Barjaktarević s njim pričao. Nije, bile su razne varijante, ali da je Tito naredio da se strelja Draža Mihajlović u krugu Beog dvora, da su to dva groba njegove ljubavnice, Davorenke Paunović i Draže Mihajlović, da je hteo da ga drži tu na sigurno pored njega na Beom dvoru. Očigledno da mnogi ljudi su krili to. Ja sam pitao i Miloša Minića. On je rekao, trebalo bi ja da sam bio pristojan streljanju, ali pravo ti kažem, ja se ne sjećam. Da li sam bio, da li nisam, Miloš, i gdje se to desilo? Miloš u okolini Čačka, zanimljivo da Miloš Minić nije umro, vikendicu nije napravio u svo rondo mesto u okolini Čačka, već je otišao sa druge strane prema Požegi, prema Ivanjici, je živeo u jednom malom zaseoku u selu Kamenica i tu je imao vikendicu. Ja sam uspevao nekoliko puta tokom leta, sam uspevao da ga sretnem u nekim prodavnicama tamo, gdje on dolazio da kupuje hranu, da kupuje ono što mu treba za kuću, za vikendicu. I nekoliko puta sam pokušavao na tu temu da razgovaram s njim u onim posljednjim godinama njegovog života. Međutim, sama pomisao i na tu temu nije želeo. To je bilo zaveštanje Titova da se nikad ne nađe Dražin grob, da to ne bude centar okupljanja Srba. Da on nije ni znao. Vrlo je moguće da zaista da je možda samo tu tajnu znao Krcun. Znamo kako je završio Krcun i da je to neka saobraćajka u tom periodu koja je do današnjeg dana isto misterija na Ibarskoj magistrali gde su tri auta prolazila u roku od sat vremena da slete s puta, da udare u jedino drvo koje se nalazilo na tom delu Ibarske magistrale. Znači, tu je neka misterija. Meni čak vrlo mi je verodostojna ta priča da Minić nije ni znao gde je on likvidiran Draža, kako je to izvedeno i šta je se desilo, a da je to ipak možda Krcun odneo zauvek u grob tu tajnu. Možda je znao i Ranković, ali znamo da ni on nije želeo da priča. Ja sam dobio priču od čuvenog vinara Radenkovića, koji je bio naš biznismen. On je prvi otvorio vrata ondašnjeg Sovjetskog saveza. Mnogi su, zahvaljujući njemu, napravili velike imperije u Sovjetskom savezu. I on i Dušan Stupar su me upoznali sa Rusom iz KGB-a, koji je imao fotografiju da je Draža Mihajlović umro 1963. godine i da je u Stavropolju sahranjen, i fotografija groba njegovog, i piše Dragoljub Mihajlović, rođen kad je rođen, umro 1963. godine, i govorilo se da je Draža bio ruski špijun
i da su Rusi traži da ga ne strelja Tito, nego da ga pošalje da provede penzionerske dane u Rusiji. Pa meni to, ta priča zaista ne pije vodu. Ja sam pitao tog Rusa iz KGB-a da li bi on hteo da izađe u javnost i da to saopšti. On je rekao, kad moja zemlja i moja služba to bude htjela da saopšti, to će biti saopšteno. Meni to ne pije vodu iz jednostavnog razloga, što bar onome što smo učili, čitali, što smo kopali po raznim dokumentima, arhivama, jasno ukazuje da je Draža mogao. Znao je on da je slom već 43. da je četnički pokret bio slomljen i uništen praktično u borbama u Bosni i da je on imao dovoljno vremena da je htio da se skloni. Ali mentalitet takvog čovjeka nije želeo da ide. Ali njemu su rekli da on ide na sigurno, da ga čeka engleski avion koji će ga prebaciti u slobodu svet. Odradili. I čak su Englezi uniformama, engleski avion. Šifranta Draže Mihajlovića usmerili da pomogne Titovcima da uhapsi i... Što znači da Kalabić nije izdao Dražu. Ono što smo mi gledali kao deca u filmu. Molim? Još da sve nam samo dokaže. Čekaj, mi ne znamo šta je neizvesnije u Srbiji. Da li istorija ili ono što će sutra biti? Znamo samo jednu stvar i to je definitivno jasno. Istoriju pišu pobednici i uvijek su je pisali, tako da... Evo, sad imamo i one, imamo zaista i ozbiljne televizije, svetske televizije koje se bave tom misterijom. Da li je zaista izvršio samoubistvo Adolf Hitler ili je otišao, prebegao nekim specijalnim podmornicama u Južnu Ameriku, Argentinu. Ima priče da je sa Pavelićem pio vino. U Srbiji je pobedio Draža, a ne Tito. Posle više od pola veka i svi smatraju da je Srbija četnička, a ne partizanska. Mi smo baš iz tog perioda, ja sam 90. godine specijalno išao da razgovaram sa Josipom Kopinićem u Pulu, u vojnu bolnicu, na temu da li je Tito Tito, da li je to taj isti. I to je jedna velika misterija. A ne znamo ni da je Tito bio Tito, da je Draža bio Draža. Ko je šta više, to se zaista ne zna. A nastavlja se ta istorija i danas, da li je Bagdadi postao, da li je samo mitski lik, da li je stvarno sada. Dakle, sve ćemo mi ovo gledati u nastavcima. To će trajati i dalje, zaista. Ovo su vesti iz prošlosti. A onda idemo na vesti možda su i budućnosti. Možda i budućnosti. A mi da vidimo kako nas vreme čeka. To je možda jedino sigurno, a možda i nije. Ni to nije sigurno. Ništa više nije sigurno.